veče, dobro veče. Jedne noći kaže devojka dečku, volela bih da imam jedno tvoje dete. Kaže on, jel si sigurna? Pa jesam, ljubavi. Pa dobro, imam kod kuće 4 komada, doveću ti sutra jedno. Počinje čorba. U večerašnjoj čorbi gledat ćete kako zakazati masažu na poslu. Kada početi sa šminkanjem. Ko voli žurke na bazenu. Najavili smo vam u jednoj od prethodnih epizoda da ćemo vam objasniti zašto je Jovana Jeremić počela da se pojavljuje u svojoj emisiji u Bademantilu. Odgovor će vas možda iznenaditi. Reci mi, generalno masaža, kada govorimo o masažama, ljudi imaju različite mišljenja. Kakve se masaže postoje, za šta su dobre, šta se preporučuju gledalcima, kada najviše treba da idu i sve generalno masažama? Pa evo, ako iskreno, najviše se ljudi odlučuju recimo da se relaksiraju malo i to je potpuno u redu. Međutim, postoje masaže koje će dosta pomoći na našem zdravstvenom nivou i naravno u vidu estetske, u vidu estetskog programa. Ma ne, ova žena je genije, ljudi. Ne, pa majke mi, evo, ja sam toliko umoran i ne stižem od obaveza da stignem ni na jednu masažu, a sve što je trebalo da uradim jeste da postavim ovde stoj, da pozovem maserku da obavi svoje dok vi gledate raznorazne slatke kuce i maci i to bi bilo okej. Da, neko zlonameran bi ovde pomislio da Jovana koristi ove devojke da izmasiraju za džabe. Jer, ha, reklama! Ali to nije tako. Ne, ona je rešila da da svoje telo nauci. Da pokaže ljudima kako nema ničeg lošeg vezanog za masažu. I tu je još i da nas edukuje o različitim vrstama masaža. Postoji jedna, Timu Žlezdo se zove. Da, to je ovde, to je kod srca Žlezda. Tako je. E sad, znaš, onaj moment kad kažemo, boli nas duša, srce me boli, tu mi nešto teško pritiska me. To mi se desilo jednom u životu, baš mi bolila duša. Da. E, to je recimo kad su neka veća emotivna stanja u pitanju i Timo Žlezda tada radi tako da reaguje direktno na naš limfni sistem jer je ona jedan od glavnih organa limfnog sistema. I onda će telo početi da zadržava vodu da bi ti posle imala suze da plačeš. A s obzirom na to koliko voli da se rasplače kada se upale kamere, dolazimo do zaključka da Jovana ima žlezde za izvoz. Jesmo gledali Dnevnu dozu mačka? Danas jel smo gledali? Nismo. A, pa to se onda mora iz ovih stopa. Pa ne, evo, stavljaj sliku mačke, stavili sliku iza mene. Eto ga, vreme je za vaš omiljeni segment. Dnevna doza mačaka. Sve ovo izgleda slatko, ali kokoške su iznervirale mačku i evo šta je od njih ostalo. Jasno vam je da se prevashodno bavimo videosnimcima, istovremeno želimo da odamo počast fotografima koji se ponekad istinski žrtvuju za svoju umetnost. Evo u kakvoj se neprilici našao jedan čovek dok je radio svoj posao. Tako je, ne daj mu da te fotka, pa znaš pošto jedna slika, bre. Ti tako lep. Na svakoj si super ispo. Šteta da ne kupiš. Internet je prepun korisnih snimaka koji vas mogu naučiti raznim foricama za lakši i praktičniji život. Da ne bude da nismo edukativni kao što tvrdimo. Evo jednog snimka koji će vas podučiti kako da se otarasite dlaka u kadi. Ili, i ovo je samo predlog,
princeza može da sakupi svoje dlake. Odvratno. Ako ste ikada previše popili i išli pešice kući, glavna misa vam je bila nemoj da izgledaš pijeno. Hodaj pravo, ne zanosi i šta god da se dešava. Probaj da se uklopiš kao da je sve u redu. Je carski odradio. Niko i ne pomiše da je pijan, jer sumnjaju na belo. Volim da vidim nasmejane i raspoložene ljude oko sebe. A najviše me razgali kada vidim starije ljude koji se skroz opušteno vesele i pevaju. Baš zato me naročito raduje sledeći video. Evo kako bake partijaju. Vidim da je Britnin muzički opus konačno stigao i u staračke domove. Čestitke Britni. Vi znate, ja volim da klopam, to svi znaju. Naravno, pa ko ne voli, taj nije... Trudim se da živim zdravo i da uvek biram zdraviju opciju, ali slab sam na slatkiše. Ponekad mi treba podrška da se ne bih preždrao. Realno, jedino me ona može sprečiti da pojedem sve ove bombone. Ukoliko imate klince, onda pretpostavljam da ste već oguglali na to kada oni unište nešto u kući. Međutim, oni su vragolani, pa nađu način da vas iznenade. Naprimer, kupiš skupoceni bronzer, a onda se desi ovo. Fine, look at this. You are the culprit. I ne brinite svi vi koji nemate decu, ima ko će vama da zagorčava život. There's no way. There's zero. There's no way. Možda ste već čuli da moji scenaristi ne umeju da razlikuju alpaku od lame i ne šalim se, ozbiljan sam. Da, videli ste Jelu i Nikolu. E, ako se pitate zašto ih držimo ovde, to je samo zato što niste videli ostale. U svakom slučaju, evo ih lame koje će upravo podeliti prvi poljubac. Lama ostade da se pita jel mi toliko smrdi iz usta. Šta se aman desilo? Psi ne samo da nam pružaju bezuslovnu ljubav i zaštitu, oni nam mogu pomoći i prilikom obavljanja svakodnevnih obaveza. Evo, na primer, mogu da ponesu korpu tokom kupovine u marketu. Časna reč. Evo, pogledajte. Ili još bolje, mogu da ponesu manjeg psa kojeg su zabolele noge tokom duge šetnje. Charlie. Good boy, Charlie. Good boy. You're such a good boy. Mnogo je lepo raditi
u radnom okruženju koje te čini srećnim. Ja to ne bih znao, ali dobre kolege koje su vredne i koje su spremne na šalu su jako bitne za raspoloženje tokom radnog dana. Mada neki od njih ponekad preteraju sa šalom. Potez ju je naterao na dve promene. Na promenu posla i na promenu sa naočara na sočiva. Super je kad si mlad jer imaš energije na pretek i stalno si raspoložen za neko druženje i lumpovanje do sitnih jutarnjih sati. Ali sve se to promeni kada se uđe u neke zrelije godine, pa nešto što si radio kao čale u mladosti sada već predstavlja problem. Ovako izgledaju kućne sedeljke kad uđeš u 30. Ljudi često ulaze u beskrajne polemike oko muzičkog ukusa i prepucavaju se oko toga koji žanr je bolji od kog. Ali to ništa nije bitno dokle god te muzika koju slušaš tera da džuskaš dok te noge nose. Ali u ovom slučaju možda i šape. Sve mi se čini da ovaj pas ne bi uopšte imao problem da da nekom veštačko disanje. Psima je potrebno neko vreme da se naviknu da pas kojeg vide u ogledalu nije drugi pas, već njihov odraz. Neki psi to čak nikada i ne skapiraju, a neki premaše sva naše očekivanja pa ih zatičemo u ovakvim situacijama. Pas ne samo da zna da je to u ogledalu on, već vežba svoju besnu facu za slučaj da vidi druge pse ili mačke u šetnji. One ko voli more i plažu, tu osobu malo šta može da iznervira dok boravi tamo. Kiša, veliki talas ili možda gužva na plaži su eventualno nešto što može zasmetati, ali u principu to je to. Mada ona bi dodala i ležaljku na ovu listu. Vidim ja da će se od sada štedeti za zimovanje umesto za letovanje. Ljubiteljima leta nedostaje more, ali nedostaju i bazeni, odnosno preciznije rečeno nedostaju im žurke na bazenima na koje malo ko ostaje imun. Ali jedna od stvari koja ljudima dosta smeta kada su u pitanju žurke na bazenu je ova. Uvijek se nađu neki majmuni koji non stop skaču u vodu. Pa stvarno. Onaj ko je jednom posetio neki park ispred zgrade i probao da se kliza na popularnoj klizi, taj se nije zaustavio na jednom spuštanju, nego je izlizao pantalone do maksimuma. Tako jednostavna, a zabavna, kliza nije ostavila ni druge ravnodušnim. Klizanje se proširio i na druge životinje. Letenje avionom nije više toliki luksuz kao što je bio ranije. Aviokompanije nude jeftine karte koje su manje više pristupačne svima. Ali neke od njih su stvarno preterale i prodaju mesta svuda po avionu samo da bi zaradili koji dinar više.
A sledeći put nek uštedi makar za ekonomsku klasu. Dobro, vreme je da razbijemo neku predrasudu. A ovog puta će to biti da su svi veliki psi opasni. Ajte, molim vas. Mnogi od njih su maze, koje ni mrava ne bi zgazile. Dobro, ovaj pas ne spada u tu kategoriju. Ono što hoću da kažem, ne mora uvek veliki pas da bude najopasniji u čoporu. Naročito ne ako je u čoporu malog, ludog Hektora. Hector, smile. I'm gonna get a picture. It's a video, you idiot. Tehnologija je napredovala i u mnogim oblastima života nam olakšala funkcionisanje i vlasnici pasa mogu da se raduju, jer ako vas mrzi da istrčavate psa, pa ima ko će. Upoznajte budućeg omiljenog druga vašeg psa. Ovaj proizvod je odličan. Nuspojave uključuju misli o tome da se otarasite stvarnog psa i zamenite ga ovim koji nekakvi ne smrdi na linje se i nikada ne zareži, ali neizbežno zarđa. Evo jednog pitanja za muškarce. Kada ste poslednji put čistili gepek? U stvari, ne, znate šta? Bolje da ne znam. Ne. Muški gepek je ekvivalent ženskoj tašni. Da, svašta tamo može da stane. Nije problem gde stanu one, nego gde stane prva pomoć, rezervna guma i ostalo. Navikao sam se na to da ljudi vole da snimaju najčudnije stvari. Nekada mi stvarno nisu jasni njihovi motivi, a nekada mi je samo drago što su se odvažili i sproveli svoju ideju u delo. I evo baš takvog primera. Papučice! A, vidi ga, Mišo! Ako sad mislite, vidi ovog što se raspilavi ovde, sve što mogu da kažem jeste možete samo da mi zavidite što sam u kontaktu sa svojom ženskom stranom. Na, vidi ga! Zanimljivo je što u ovom trenutku neko negde peva danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Ono što je još zanimljivije je što mi imamo i snimak toga. Nešto je krenulo po zlu, a saznaćete i šta ako odgledate do kraja. Happy birthday. Wait. Day. Oh. Day. Oh, Julie. Oh, Julie, where's the what? Where's the cupcake, Julie? Where's the cupcake, Julie? Evo ti ostali kolači i svećice, ali za N će da izduvaš. A mi smo stigli do misli dana. Jel rano da sad počnem da pijem za novu godinu? Što se nas iz čorbe tiče, nikad nije kasno. Ovo je bila još jedna TV čorba. Hvala vam što ste bili uz nas. I da, vidimo se uskoro. Ajmo sad, ko od vas zna da masira? Ajde, dođi, ćaći.